Ideme 10 minuti dinamičko i posle podvojka iz cijel teren sa pikio. Posle toga imame fani jednu malu trku da se takmičemo malo se. Ševa, posle ševa ki napravimo ovde 4x3 za tranzicijonu vežbu da ne bude dosadno, da nam bude non stop na probijenje strane bočno. Igrame na dva gola na pola teren i na kraj bočni centar šutovi po dvojica vnatre malce šala zabava sa centar šutom sa šutom na gol. Sat vremena, 5 minuta isteganje, sat i 5 minuta danas trening i polek ideme u hotel. Zdravi, živi, sve ok, nešto doda nema. Pa Vušan, imaš nešto kažeš? Nemaš ništa? Dobro, nasmije se ako ništa dobro. Pa ne ve, sad će da bude za sprnja, dok ne spodne boja. Sekao je nekih opostičenom to. Neko od vas? Nema ništa, ajmo polekati u pike, idemo da se zagrijemo.